Da li je to što nam ovih dana puca internet zapravo posljedica preopterećenja ili ipak hakerskih napada? Kako te dve stvari da razlikujemo? Bojana, ima i jednog i drugog. Činjenica je da se internet koristi mnogo više nego nekih ranijih godina sada u vreme pandemije, ali je isto tako činjenica da su u toku pandemije, bar se meni čini, nekako pojačani hakerski napadi i zapravo se koriste sve prednosti cele ove situacije, pa su ih hakeri malo više prionuli na posao. E sad, da li je ovo moje laičko mišljenje i tačno? Žarko Kecić, stručnjak za informacione tehnologije, ovoga jutra sa nama, ja ukratko rekao, čini mi se da su učestali hakerski napadi sad u toku pandemije. Pa upravo ste, svaka kriza izaziva više napada, jer kriminalci koriste te krize za povećanje napada. I od početka pandemije do danas u svetu je bilo mnogo više takvih napada, različitih vrsta napada na velike sisteme, ili širenje zlonamernih programa kao što su ransomware i phishing. I ono što moram da vas pitam, da li je moguće razlikovati kada je recimo u pitanju pucanje interneta takozvano ili od hakerskog napada? Deo vašeg pitanja nisam čuo, tako da ako možete da ga ponovite, molim vas. Da li je moguće razlikovati recimo nestabilnost interneta, pucanje interneta i hakerski napad? Kako da znamo da je reč o hakerskom napadu, a ne o problemima sa internetom? Pa mislim da bi otkrili hakerski napad, mi moramo da imamo i neke indikacije da je do njega došlo. Pucanje interneta može i zbog promene vektora upotrebe samog interneta, jer se mnogo toga preselilo u naše domove, imamo online konferencije, znači imamo i mnogo video sadržaja koji opterećuje ove sisteme i internet linkove. Ali definitivno ima mnogo više napada i oko toga može da nam pomogne jednostavno praćenje i monitorisanje naših sistema i tih linkova, šta se dešava, odakle taj saobraćaj dolazi i koja je količina tog saobraćaja koja dolazi do sistema koji su, imaju problema sa linkovima. Kako se štite veliki sistemi? Kako ih treba štititi? Vrlo dragocene informacije, ogromni poslovi, kako se oni štite? Pa to zavisi od velikog sistema, ali ono što je jako bitno to je da veliki sistemi treba zaštite one ključne servise i ključne podatke koje imaju i da o njima vode mnogo više računa. Znači segmentacija mreže i odvajanje te mreže od ostatka, od običnih korisnika sistema, jer imali smo slučaje i u našoj zemlji gde je ransomware napravio veliku štetu u firmama tako što je oštetio i one najosnovnije podatke koje te kompanije imaju. A taj ransomware je jednostavno ušao preko e-maila nekog korisnika. Znači, obične korisnike treba odvojiti od jako značajnih delova sistema i treba se držati jednog pravila ko može da pristupi važnim i poverljivim podacima, kada može da im pristupi i odakle može da im pristupi i obezbediti to da ti uslovi budu ispunjeni uvek. Hvala vam najviše na ovom razgovoru. Eto, Bojana, čini mi se da smo delimično razjasnili šta nam se događa u poslednje vreme.